Danas ću vam pokazati kako da moje omiljeno voće konzervirate i jedete tokom cele godine. Prvo ću koru lubenice oprati sa soda bikarbonom. Oprala sam lubenicu i sada ću je iseći na kriške. I ovako isecite celu lubenicu. Isekla sam lubenicu i sada ću je iseći na manje komade. Evo ovako. I tako secite svu lubenicu. Pripremila sam čistu i opranu teglu, ova je tegla zapremine 2,5 litre i ovako isečenu lubenicu ređamo u teglu. Napunila sam teglu sa lubenicom, evo pogledajte kako izgleda. I sada ćemo napuniti i drugu teglu. Napunila sam tegle i sada mi treba proključala voda. I proključalu vodu sipam u tegle. Tegle ću poklopiti sa poklopcima i ostaviti da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle sipaću u šerpu. I tako ću i drugu teglu odraditi. U vodu ću dodati 6 supenih kašika šećera. Dodat ću 2 supene kašike soli i 2 kašičice limundusa. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da preliv proključa. Preliv je proključao i odmah ovako vreo sipamo u tegle. I tako ćemo odraditi i drugu teglu. I tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. I tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno hladno mesto do upotrebe. I onda možete uživati u lubenici tokom cele godine. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte,
prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Oprala sam šljive i prvo što ću raditi, izbockat ću ih sa čačkalicom. Izbockate ovako na par mesta. I spuštamo u teglu. I tako ćemo odraditi sve šljive. I evo, napunila sam tegle sa šljivama i sada ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. I zatim ćemo napuniti tegle sa hladnom vodom. Na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle unutra. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg kajsija i sada ih nosim na pragi. Kajsije sam oprala i sada mi je potrebna jedna igla. Sa čistom i sterilnom iglom izbockat ću kajsije. U čiste i sterilisane tegle ređat ćemo kajsije. Birate lepe i neoštećene plodove. I spustat ćemo u teglu. U svaku teglu ću sipati po punu kašiku šećera. Tegle ću sada napuniti sa vodom. Ovako do vrha. Ovako napunjene tegle zatvaram sa čistim i sterilisanim poklopcima. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i onda ću poređati tegle. Sada ću u šerpu sipati vodu do visine poklopca.
Ovako pripremljene tegle nosim sada na pasterizaciju. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 40 minuta. I evo, pasterizacija je završena i sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade ovako u vodi i onda ih nosite na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!